kratko kod nas samo. Dva, tri pitanjci. Ajde. E, može. Hoćeš i ti kod nas kratko? Pa ne, pa moramo kratko da vas vidimo i da, evo, da vidimo. Da, da. Kako ste? Evo Milicu ćemo onda, ako nećeš ti... Ajde, samo da odredim. Važi, važi. Mi ćemo kratko. Od jutra smo radili, malo odmorile, evo došli da vidimo šta će se dešavati večeras. Vredni ste. Pitali smo sve šta ste spremili za žurku, šta oblačiš za glavnu žurku. S obzirom da je Gatsby party posebna inspiracija nekako, da će biti prvi put u životu da se oblačim u tom fazonu, tako da pripremam jednu haljinu koja će biti ludilo. Mislim, ja stvarno volim da posvetim pažnju i haljinama s obzirom i da to vidimo, vidimo, evo na delu. A dobro, ovo je sad malo kao, znači, ovo je tako preko hladno, iznenadilo na zima, bilo mi glupo iskreno da obučem bundu kao prerano je, ali već bi mogla, sa ozirom koliko je hladno. Da. Moram odmah da te pitamo, da pređemo na stvar, da. Vezano za trudnoću, Miljaninu, ispratila si, videla si, da. Šta ti kažeš o tome, da li će zadržati bebu ovoga puta, neće, pa niko ne veruje. Bebu. Treba da sluša sebe, stvarno se to govori, Miljana luda, prvo ja, svi znate koliko ja volim Miljanu i koliko se ja družim s njom danas kad god je neko inteligentan, on je lud. Yes. Ona je stvarno preinteligentna, je sad to što ima te anksiozne napade i što je malo hipohondra, pa svi smo, samo što ona, sve što je padne na pamet, ona to izgovori na glas, yes, za razliku yes, od nas yes. koji to čutimo. Tako da se, ako se to smatra ludim, onda mislim šta reći. Ona je bila kod vas neposredno pred ulazak, yes. pričala o tome, niko ne zna da su se viđali i da su ja sam znala, ali naravno, poštovala sam njenu odluku da čutim. Ona je bila čak i, ona i Marija su bile kod nas u emisiji, to znam. Tako da... I ti si je frizirala čak, bili ste kod Ivana u stanu. Tako je, sve je delovalo kao da je super, ona je sa Ivanom dobro prikrila njen odnos sa Zolom, tako da savršeno radim. Čekaj, e sad mene kopka jedno, da li je on, Zola dolazi kod Ivana u stanu? Nije. A nije, e dobro, znači... Oni su se viđali na drugi mjesto. E, dobro, dobro, super. Što misliš, da li ona, što ona rekla da strahuje da će mamu ubediti da ne rodi dijete, da li si očekivala ovakvu Marinu reakciju i što misliš, da li će se spustiti loptu? E, pa svakako smo očekivali Marinu reakciju da bude takva, ali ona koliko je sreća što nju Zola podržava, to je neverovatno. Ona je taj osmeh, ma nju ne zanima ni Siki, ni Marija, ni niko, samo kad je nju Zola rekao, kada ona njega pitala, zna šta smo radili, samo zna, no je osme kod uva koja je. Ali ona je danas rekla, te je pričala sa Lepim Mićem, da ona strahuje šta će njoj zapravo Zola reći u privatnom razgovoru, pošto je ona rekla, pozvolimo mimo kamer. E, pa toga se svi plašimo, ja ju tu razumem, nadam se da ovo nije još jedna Zolina taktika za neki ulazak u reality, za neku reality priču. Nadamo se da nije, jer su svesni da su već dosadili narodu sa tim svađama, i sa abortusima, svi osuđuju zbog toga, da. A sa tim stvarima svesni, svestan je on, Miljana to ne radi nikad i proces. Samo se nadam da nije u tom fazonu da piše na tu priču. A da li će Marija spustiti? Ja mu ne verujem, možda se ljudi na mene, on se stalno ljudi na mene, ja mu iskreno ne verujem. Drago mi je zbog Miljane da je srećna, ja sad da će ta sreća biti kratkog dana, ne, pratit ćemo. Nikad turbulentni nije počela. Tako je, tako je, tako je. Zanimljivo, imamo šta da... Ko ti se dopada, evo, videla si likove, koga bi ti izdvojila? Od evo. Novih, misliš? Tako je. Pa dobro, ima dosta novih likova, ima ona jedna devojka, Jordanka. Jordanka, jeste, jeste. Ona bi onako zanimljivo, malo drugačije fazonu, nešto što do sad nismo vidjeli, nije starleta, leta i ostalo. Jeste, jeste. Malo je drugačije, ona mi je zanimljiva i to je to. A Terzin Pert sa Sofijom? E, pa tu već, ne, stvarno, da kažem, evo sad, danas se treba da izađe Love Cast gde su Milica i Terza bili gosti, neposredno pred njegov ulazak, pričali su šta je on pričao, to ćete videti, sutra izlazi. Evo, najavi to da baš, da evo, baš, baš mogu da najavim. Kako se zove vaš kanal? Emisiju, Red Televizija, Red Love Cast, emisija, dobro. Sutra će ići, tako da baš ide čuti šta su Milica i Terza pričali neposredno pred, eto, ulazak. Milice, hvala ti puno, lep provod. Hvala, pozdrav. Ćao, ćao.